to je jedno vrlo, vrlo kompleksan komad i višeslojan. Pre svega istražuje fenomen slobode i poniranje ljudske duše, jer onda nekako probam jednostavnim rečima to da kažem, čovjek ima slobodu u trenutku kada pravi izbor. Onog trenutka kada napravi izbor, on, taj izbor postaje njegova realnost i on više nije slobodan. E, to je ono na šta Bal ne pristaje. Opet, sa druge strane, imamo i taj njegov sukob sa društvom. To možemo da nazovemo kapitalizam, i ne moramo da nazovemo kapitalizam, možemo i da nazovemo jednim sistemom koji smo mi napravili iz naše potrebe da budemo sigurni. To je sistem koji je popločan osiguranjima, bankama, štednjom, novcem, ambicijom, pa ako hoćete na kraju krajeva i zalihama toalet papira. I taj sistem je u stvari nedostatak vere da će sa nama biti sve u redu, nedostatak vere u sebe, u Boga, u jednostavno nedostatak života, a preovladavanje straha nad životom. Eto, to je tema kojom se Brecht bavi. Radi mnogo. Radi mnogo i volim to što radim. Možda bih mogao malo bolje da balansiram između odmora i rada, ali trenutno se nalazim u toj situaciji kada mi se mnogo stvari otvara i ja mnogo toga želim i želim da se iskalim, da isklešam svoj dar. I ovaj proces u pozorištu je bio takav da sam konačno imao prilike da se bavim umetnošću u svom poslu, zato što moj posao ima mnogo nekih sporednih efekata koji nisu umetnost. Od ovoga sada do Instagrama, reklama, promocija i tako nekih stvari koje su, uzimaju mnogo energije i sve su deo mog posla. Ja. Ali ovaj proces je ono što je najdragocenije u tome što jeste zapravo baš konkretno umetnost u glumi. Glumci imaju višestruku neku, kako da kažem, ulogu u društvu, nekada da postave bolna pitanja, nekada da nasmeju i da uteše, nekada da daju nadu, nekada da lupe šamar, ako treba. Ali pozorište je postala jedna oaza normalnosti zato što se tamo nalazi jedna doza ludila. I to ludilo je neophodno da bi čovjek bio zdrav. Kažeš da bi bolje trebalo da balansiraš između odmora i rada, jesi se nedavno odmorio na planini, bar ono što smo videli po društvenim mrežama, bilo je zanimljivo. Jeste, koliko toliko jesam, ali ja sam manijak. Ja i kad odem da odmaram, ja skijam dok ne dobijem grčeve u nogama. Podelili su se glumci nekako posle tvojih izjava od Miodraga isto i to. Kako ti se komentarišeš sve to? Bi Lidija Vukićić je nedavno izjavila kao šta im je to trebalo da kažu, ne znam, Vikoviću i ovima, da neće da glume sa njim. Nismo mi ništa govorili. Mi nismo ništa govorili, mi smo samo hteli da zaštitimo pozorište, to jest predstavu koja se bavi temom silovanja, od medijske hajke kojem je izložen Branislav Lečić, a samim tim i pozorište. Ja sam podržao inicijativu da se dok traje medijska hajka, kako ne bismo došli u situaciju, u neku neprijatnu situaciju, pa i sam Branislav Lečić, da tu predstavu igra Alternacija. A ne da se odreknemo čoveka dok, naravno, sud ne donese svoje mišljenje. Ali, naravno, mediji, a vi to znate mnogo bolje nego ja, vi ste pretvorili, ako sad smete ovo da prenesete, vi ste svi kolektivno odgovorni za to i pretvorili ste javni prostor u arenu gde se čovjeku sudi i uništava život pre nego što je donesena presuda. Pa ne prezate ni od toga da prenosite lažne vesti, da prenosite vesti koje su neproverene, da nagađate, jer recimo i ta vest je bila nagađanje. Jer vi ne možete da znate tačno koji od tih 17 glumaca potpisao, a koje od 14 su bili uzdržani, da li je tih 17 potpisao, ko je samo podržao inicijativu i tako dalje. Tako da, eto, možda bi svako od vas lično podrži mikrofon i kameru, mogu da se zapita oko toga u šta smo pretvorili naš javni prostor. Predsednik
predstava sada na konferenciji rečeno, govori o nekom životu bez filtera, bez maske i tako dalje. Koliko, Gena, ne pričamo o Instagramu, nego o životu, koliko se trudiš da život živeš bez filtera? Kako ne koristiš filtere na Instagramu? Pa baš, jako me to pitao, da, ne treba, ne treba biti filtere. Koliko se trudiš da, da živeš život bez filtera, ali mislim jedno bez Instagrama uopšte, ne pričamo o tome. I koliko je to uopšte moguće za tebe? Ceo život je kompromis. Postoje nemoguće čovjeku da žive beskompromisno, zato što se koliko god se on trudio da zaboravi na tu činjenicu, mi svi završavamo na jednom mjestu. E, ono što dolazi posle, to definiše na život. Znači, čovjek se nalazi u situaciji da ne zna šta je posle posljednje tačke, to jest da ne vidi šta je, možda osjeća nekim duhovnim očima, ali da ne vidi šta je. I mi se histerično trudimo da to zaboravimo, da zatrpamo tu rupu crnu koja nas vuče na kraju ka kojoj gravitiramo na različite načine. Time se Brecht bavi. Neki filteri su potrebni, kao što je, na primjer, mogućnost da nekome kažeš ne. A neki filteri su potrebni nekada, jednostavno moraš da napraviš neki kompromis. Ne možeš ti sada da ideš kroz život i da budeš beskompromisan zato što je to gordost. Jer onda bi smatrao da si nešto više od čoveka. Mnogi poznati pevači su se pojavljivali u filmovima zbog svoje popularnosti. Oni su doprinosili projektima i učili su da glume i da rade. Ne mislim da kradu posao i ljudi se snalaze i dovijaju kako mogu. Mislim, mi svi to radimo. Evo, a kako vama to deluje, pošto mislim oni nisu školovani glumci, oni su zapravo pevači. A kako vama deluje, jeste možda nekad pogledali sa nekom javnom, sa nekom pevačicom ili pevačem? Nisam gledao, ali znate kako? Postoje uloge gdje jednostavno neko je to što jeste i donosi to što jeste i na harizmi gradi ulogu. I ta uloga funkcioniše tako kako funkcioniše. Ali ne možete vi biti glumac, znači truditi se da svoj opus raširite u različitim žanrovima, u različitim ulogama, u različitim okolnostima, kroz različite medije i tako dalje. Tako da, naravno, ja ne kažem da jedna pevačice ili pevači nemaju talenta za glumu i radom na sebi da mogu da dođu do toga, ali ne možemo da kažemo da zato što je sad nekad neko negde nešto odglumio, on je jedan glumac. Mislim da nije, jednostavno. Ali ne znači da ne može sjajno da odglumi jednu ulogu ili dve uloge ili jednu ulogu da je iz projekta u projekat. Da me ne razumete pogrešno, nalazimo se u istom sosu, da ne mislite da sam vama nešto rekao. Hvala, samo da li vjeruješ onu tvrdnju u ljubavi svi su grešni? Ja, pesma, molim te, dovoljno. Nisam ovo očekivao za kraj svega ovoga. Kako? Da li vjeruješ u tvrdnju u ljubavi svi su grešni? Ali ljubavi... živeće samo srećno. U ljubavi svi su grešni. Hoćete da vam odgovorim ozbiljno? Da, ja. Pa zavisi šta je ljubav. Evo, ja ću sada da vam kažem reč stolica. I vi ćete svi zatvoriti oči i svako će da zamisli različitu stolicu. Pazite, stolica je vrlo konkretan predmet i vrlo prost predmet. Ajde, kada kažemo nešto apstraktno, kao što je ljubav, i sad zatvorite oči, svako će da ima neku potpuno drugu pretpostavku o tome i neku drugu ideju. Zato se povređujemo i zato eto, to može da bude istina, to što ste rekli. Ali... ne znam, eto, moja pretpostavka o ljubavi je ono što je napisano u 13. glavi obraćanja svetog apostola Pavla Korinćanima. A jesi li ti u ljubavi više grešio ili su se ogrešile od tebe? Bilo bi jako lepo da govoriš. Ovo pitanje je on direktni, ako ne... Oba.